Možem se predstaviti. Ađi, Dudo, oščam se još, osnovna škola čam se još. Znaš proti koga igrate danas? Mislim proti Vlaksa Šantić. Prošla utakmica kako je bila? Pa izgubili smo 3-0. Bolji su bili od vas, ili tako? Pa nisu, ali mi smo se više trudili, ali oni su bili bolji. A po tebi ovaj rezultat danas koji će biti? Pa mislim da ćemo dobiti možda 2-0-3. Bolji ste od ove protivničke? Da, puno. Dobro, hvala ti. Možem se predstaviti? Adi Kujović. Po tebi kakva je prošla utakmica bila? Pa loša, zato smo izgubili. Jeste imali neki propusta? Pa nismo, borili smo se, ali to nije išlo. A po ova utakmica kakva će biti sad? Pa nama je važno da što više mi golova zabijemo, što manje oni je. Rezultat? 3-0 za nas. Hvala ti. Možeš nam predstaviti? Kemal Durović. Kako će utakmica danas biti? Pa mislim da ćemo da pobijedimo. Prošla utakmica ste izgubili, ali ste igrali opet dobro. Oni su ono, mislimo da su oni najjača ekipa. Najjača ekipa ovdje. Kakav su preciznost? Ba onako, loš. Hoćeš li sad biti bolji? Možda, ne znam. Hvala ti. Možeš nam predstaviti? Muhamed Harp. Kakav si ti u preciznost? Pa loš. Jesi bolji od prijatelja? Ma nisam. Kakva je tebi utakmica bila prošla? Pa loše. Jeste li šta taktizirali za ovu sad utakmicu? Pa jesmo. Hoće li biti pobjeda? Hoće. Rezultat koji očekujete? Pa 3-0. Hvala ti. Možeš nam se predstaviti? Dan Skaračić. Prošla utakmica ste izgubili, kako ste igrali? Pa igrali smo pa dobro, ali eto. Danas protiv koga igrate? Danas igramo protiv Aleksi Šantić. Hoćete dobiti? Pa hoćemo. Rezultat po tebi koji očekuješ? Pa 1 ili 2-0. Hvala ti. Možeš nam se predstaviti? Kenan Džavos. Ti kakav su preciznost? Pa ova nagrada što sam dobio u prvoj sedmici valjda dovoljno govori o mojoj preciznosti. Jesi što spremao za danas? Pa jesi, naravno. Danas utakmica, po tebi rezultat koji je? Pa ja očekujem da ćemo bar 2-0 dobiti. Škola nije jaka, šta misliš? Pa mislim da ćemo se potruti bar, ne znam. Da, nikad ne trebamo omalovažavati protivnik. Dobro, hvala ti. Možeš nam se predstaviti? Almin Fizić. Ti, jesi bolji od prijatelja u preciznosti? Pa, kako kažem, jesam i nisam. Jesi. Dobro, prošla utakmica izgubili ste, hoćete danas osvajati pobjedu? Pa, prošlu utakmicu smo izgubili jer su oni bili bolji od nas, to je vidljivo, a danas očekujemo pobjedu barem 1-0, 2-0. Čini se slabija ekipa od prošli. Pa jesu, slabiji su, ali pokušat ćemo da damo sve od sebe, iako su slabiji. Rezultat po tebi? Pa rezultat 2-0 ili 1-0. Hvala ti. Yeah,